Kada je predstavila spot za novi singl Kopija, Sandra Afrika nije ni slutila da će se naći na udaru optužbi da je u više navrata publici predstavila stajlinge i delove spota koji su prepoznatljivi zbog toga što ih je nešto ranije predstavila njena koleginica Milica Pavlović. Međutim, Sandra ne mari za ove komentare, nego nastavlja promociju novog albuma i sa nama razgovara o odlasku pred oltar. Ali ni to nije sve. Sa zakašnjenjem od pola sata Sandra Afrika pojavila se na zakazanom nastupu u Beogradu i sve joj je te večeri bilo oprošteno jer nije prvoaprilska šala, već je 1. aprila pevačici rođendan. Imala sam situaciju u osnovnoj školi, kad sam tek pozvala kao društvo prvi put da dođu kod mene kući, to niko nije došao. Zaista. Eto, da. Pa tako da, posle su shvatili da mi je stvarno rođen, misli su da se zaista zezam. Umesto da proslavlja rođendan, ona se te večeri družila sa publikom. Na zakazan nastup došla je sama, a poslednjih nekoliko nedelja piše se da je sveže verena i da je umesto vereničkog prstena istetovirala inicijale svog dugogodišnjeg partnera. To je tetovaža stara već ne znam koliko godina, da. Pa da, samo što nemate dobro zapažanje. Nije verena, ali je srećno zaljubljena. Tvrdi da je u vezi neophodna tolerancija i praštanje. Mislim, on može me prevariti kad god hoće, tako da, da. Još sam ja neko ko stalno radi i non stop sam na putu, da, lako je biti moj dečko. O privatnom životu ne želi mnogo da govori jer priprema novi album koji će izdati za City Records i smatra da je ovoga puta to na prvom mestu. Za pesme sa novog albuma danima snima i spotove. Ja sam sva brza i nisam neka princeza i da se foliram, tako da za sve sam te neke akcije, tako da super mi je na snimanje išlo. 2 nove pesme koje najavljuju projekat već su izašle, a jedna neodoljivo podsjeća na pesmu Milice Pavlović Baja Papa. Ja ne vidim nikakvu sličnost tu i pesme su skroz drugačije, tako da, mislim, ne znam, jedino, ja mislim da je i on je radio, Marko je radio isto spot kao i David je radio spot kao meni i Milici zajedno, tako da jedino je to tu sličnosti što nam isti čovjek radio spot. Vidjet ćemo da li će se na njenom novom albumu naći još neka sporna melodija ili spot, a sada smo je ispratili na binu ispred koje je čekala publika sa kojom je proslavila rođendan.